Ljubitelji klasične muzike sinoć su uživali u izvođenju mladog baritona Nikole Mikića. On je za pirotsku publiku izveo osam arija iz poznatih opera. Nismo pripremili samo, ovaj, samo koncertno izvođenje tih opera, nego a, više scensko izvođenje, zato što ću imati jednu stolicu koja će biti rekvizita. Tako da sam mislio da, a, pošto je sama suština operskog pevanja, cilj da se dočara publici i ono što oni ne mogu da razumiju zato što ne znaju neki jezik ako nemaju prevod, ali samom scenskom kretnjom i načinom pevanja da publika razume zapravo lik koji, koji, se iza toga, koji stoji iza svega toga. Mikić je imao brojne nastupe, uključujući i velike scene Narodnog pozorišta u Beogradu, Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu i Ruskog centra za nauku. Dobitnik je mnogobrojnih nagrada i priznanja. U pratnji Mikića bio je njegov kolega, pijanista Stefan Sretić. Ovo ideja bila da, da eto je to jedno veče, da, da podelimo, koncert na, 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 na dva dela, gde će u prvom delu biti ovaj, kompozicije iz klasičarskog perioda, dok će u, drugom u drugom, drugoj polovini biti kompozicije iz kasnih doba, znači iz romantizma. A do nekle moja ideja bila da između ta dva dela umetnem neko svoje, neko svoje delo iz svog solističkoj repertoari, to će biti Šopenova, Šopenova Dante Spionato i Velika Poloneza i na taj način će to biti kao neki mali intermecu između dva pevačka dela. Sretić je kao najbolji student generacije specializovao klavir na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. Nastupio je na brojnim koncertima i osvojio nagrade na takmičenjima u zemlji i inostranstvu.